evo, malo čas sam pričao o tome, ovaj, ako ćemo da budemo iskreni, Ananas je prvi koji je preuzeo odgovornost za celokupno korisničko iskustvo. Znači, ti nećeš od Ananasa čuti, a, ma to su kuriri zeznuli, nećeš od Ananasa čuti, a, pa to ovaj trgovac nije dobar. Nećeš. Znači, ja ti nudim end-to-end experience. Znači, Ananas je prvi koji je to preuzeo.